Sigurno da ćemo pružiti, dati sve od sebe koliko god to budemo mogli. Jagodina sigurno da će oni doći da probaju da nas pobede, da nam se oduže, da kažemo, za ovu našu pobedu, ali daćemo sve od sebe da ostvarimo što bolji rezultat. Sad se okrećemo, usmeravamo sve misli na prvenstvenu trku, da zadržimo to treće mesto i da pokušamo da izborimo izlazak u Evropu preko prvenstva. Mislim da će biti teško da se vratimo posle ovog poraza, ali Bože moj, što se kaže, što se mora, nije teško.